Gledajte praznično izdanje emisije Beograd i dobro jutro. Ja moram da priznam da obožavam da kuvam. Obično nisam ovako obučena kad sam u kuhinji, ali zato kao svaka domaćica imam dobru kecelju. Kada spremate hranu, svi znate za dobru večeru potrebna je i dobar hleb da imate ili dobru pogaču. Evo vama sada preporuke kako da napravite to sve. Naši gosti predstavit će nam najbolji kvasac na tržištu, a to je kvasac Vrenje, a gosti Milena Obradović i Dragomir Marković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ja moram da priznam da imam pekaricu, ne znam da spremam hleb, sve ostalo znam. Ali zato ja umem. Slatkiši, jel? Da, mesim sam. Mi smo sjajna kombinacija. Znaš slatkiše? Ne. Pa moramo da nam sprema kolač. Ali nema dobrog hleba bez dobrog kvasca, je li tako? Tako je. Da kažemo šta je to novo? Ja vidim da potpuno novo, drugačije izgleda kvasac. Jeste. Na radost naših potrošača Vrenje kvasac izmenio je izgled svoje ambalaže i dobio novu brend ikonicu Vrenješu. Na ovu promenu odlučili smo se jer smo prosto želeli da modernizujemo izgled kvasca, ali smo ostavili ono što je prepoznatljivo, a to je naziv proizvoda i prepoznatljiva žuta boja. Vrenje kvasac je inače poznat potrošačima već više od pola veka i upravo zbog te duge tradicije nama je mišljenje potrošača kada je u pitanju bilo koja novina jako važno. I utoliko je naša sreća veća zato što je ova promena sa radošću prihvaćena od strane potrošača. Dobro, ovog kvasca ima, vidimo ga u prodavnicama u Beogradu. Gde se on sve može kupiti u Beogradu, u Srbiji? Vrenje kvasac u novoj redizajniranoj ambalaži može da se pronađe u svim prodavnicama širom Srbije i to je nešto sa čim mi prosto ne pravimo kompromis. Naša dobra organizacija omogućava nam da naši proizvodi budu dobro dostupni i sa najsvežijim rokovima, jer su prosto te dve stvari ono što je potrošačima kvasca najbitnije. Dostupnost i svežina rokova. Dragomir, ja sam rekla da kupujem ovaj kvasac, meni je prepoznatljiva ta žuta boja i nekako se uvek uhvatim za to, a i uvek mi onda sve dobro ispadne. Ali postoji još neki kvasac ili samo ovaj? Pa na našem tržištu imamo još brendova, poznati je još i alfa kockica ili da kažem plavi kvasac. Ono što bih ja rekao i podelio sa vama par saveta. Najpre trebamo... Kako da nam naraste testo? Evo da čujemo. Ovo vaše koje ste jutro doneli već naraslo. Bez obzira, da. To znači da je dobar kvasac. Hoćemo da pokažemo kako se... Tako je. Najpre, kao i za svaki rad u kuhinji, potrebno je da su nam ruke čiste, bez laka na noktima, bez nakita. Onda ja ne smem da diram ovo testo. Tako je. Radna površina isto treba da bude čista, uz osmeh kako je to moguće. Ono što bih posebno rekao oko mešnje je veoma bitno da testo trebamo lepo da izradimo i ujednačimo. Kvasac izmrvimo u mlakom mleku sa malo šećera. Šećer obavezan, jedna taščica. Tako je. Nikako ne dodavati soj, jer so usporava proces fermentacije. A šećer ubrzava. Tako je, jer je šećer glavna hrana kvascu. Nakon toga, znači, ujedinimo te sastojke sa brašnom. Kod mešnje bi naglasio da je veoma bitno da se testo lepo izradi. Kada se testo izradi, odložimo ga u plastičnoj posudi. Boga mi, vi imate jake ruke. Lako je sad kad je već nadašao. Zatim ga pokrijemo lanenom krpom. Nakon nekog vremena za bolje rezultate je baš dobro ponovo testo primesiti, da bi naš hleb ili lepinja bili još lepšeg i boljeg volumena. Nakon toga idemo na završno oblikovanje i pečenje. Kod pečenja bih pomenuo da je veoma bitna temperatura u pećnici. Ako su slatka testa, temperatura treba da bude niža iz razloga jer slatko testo na višoj temperaturi brzo hvata boju, a sredina unutra nam ostane gnjecava i nepečena. Evo slučaj, to ja uvek radim i onda pečem tortu 2 sata na tihoj vatri. Jedna kockica kvasca je sasvim dovoljna za 1 kilogram brašna. Ne treba preterivati u kvascu iz razloga jer ako preteramo, naš proizvod se brzo mrvi i nema svežinu, znači gubi svežinu. Isto, pred ubacivanje u pećnicu je poželjno da se nareže i izbocka viljuškom kako bi ravnomerno hleb rastao i ne bi došlo do odvajanja gornje korice po površini. A kakva je ovo alatka ovde? Znači izbockati?
Tako je. Ovo je poseban pekarski skalpel, ali domaćice ne moraju koristiti skalpel. Može ili viljuškom samo izbockati i to je sasvim dobro. I od ozgo možemo da pospemo još nešto. Razni, da dodamo tako je, razne... Pa malo prelijemo maslinovim uljem. Ali još jednom ponavljamo, naravno, pored dobro kvasa i dobro brašno, ali kvasac, vrenje, obavezno sratite do prodavnice, danas kupite i napravite neki dobar hleb ukoliko ostajete večeras kod kuće. Vama mnogo hvala na gostovanju. Hvala vama i vašim gledalcima. Želimo srećnu novu godinu i prijatno. I mi vama i da vam biznis naraste, kao kvasac. Hvala najljepše. Željko i ja smo se dogovorili, ja kuvam ručak, on sprema hleb. Dogovorili. Hvala. Srećna vam nova godina. Gledajte da nas slušate. Gledat ćemo da vas čuju.